dan. Dobar dan. I moj također, dobro jutro. Ne, hvala vama, nego sa primstvo, hvala. U zgradi opštine Smederevska Palanka danas je održan sastanak načelnika Podunavskog okruga Nebojše Pavlovića, čelnika lokalnih samouprava koje pripadaju okrugu i ministarke građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture profesora doktora Zorana Mihajlović sa saradnicima, kao i ministra omladine i sporta Vanje Udovičića. Nakon sastanka konferenciju za medije otvorio je predsednik opštine Smederevska Palanka Nikola Vučen. Poštovani predstavnici medija, uvažena potpredsednice Vlade Republike Srbije, poštovani ministre, dame i gospodo. Pre svega želim da se zahvalim potpredsednici Vlade Republike Srbije, profesorki doktorki Zorani Mihajlović, u svoje lično ime, u ime opštine Smederevska Palanka, na ukazanom poverenju da danas budemo grad domaćin ovako važnog sastanka za Podunavski okrug, a još važnijeg sastanka za opštinu Smederevska Palanka. Obraćajući se novinarima, Zorana Mihajlović je istakla da je vlada Srbije pomogla mnoge projekte u Smederevskoj Palanci, uključujući vodovod, uredno snabdevanje strujom i ulaganje u infrastrukturu, i naglasila da će u puteve u Podunavskom okrugu ove godine biti uloženo 1 milijardu dinara. Danas smo ovde u Smederevskoj Palanci zato što smo želeli da pokažemo prvo koliko je urađeno u Smederevskoj Palanci upravo zajedno, dakle, sa samom opštinom i sa vladom Republike Srbije. Ja sam iskreno želela da uvek na preskonferenciji se setimo i kako je to bilo i da ne zaboravimo upravo sve ovo što je govorio predsednik opštine, i restrikcije vode i struje i probleme sa kojima su se građani ovde susretili, i da to zaista ne zaboravimo i da nam se to nikada više ne desi, zato što mislim da treba da živimo kao sav normalan svet u bilo kom delu Srbije, da li to bila Smederevska Palanka, Beograd, Niš, Vranje, bilo koji grad. Mi smo naravno kao vlada Republike Srbije i samog budžeta, ali kroz mnoge projekte, koliko god smo mogli, pomogli da bi građani mogli da zaista imaju danas naravno i vodovod i uredno snabdevanje strujom, ali da bismo isto tako mogli da ulažemo u infrastrukturu, jer mislim da za razvoj jednog grada, jedne opštine, jednog okruga, bez infrastrukture, bilo da je ona komunalna, bilo da je ona saobraćajna, ne verujem da ima budućnosti. U tom smislu smo danas razgovarali upravo o svim putevima koje ćemo 2019. i 2020. godine raditi. Želim da vam kažem da samo u redovno održavanje će biti uloženo 200 miliona dinara, redovno održavanje, dakle nešto što se podrazumeva da će se raditi, ali smo danas dogovorili da će kroz puteve Srbije se u ovaj okrug, dakle u ove tri grada, znači Smederevo, Smederevska Palanka, Velika Plana, uložiti još 850 miliona dinara. Da li su u pitanju određene saobraćajnice od 400 metara, kilometar i po, obilazni delovi, da ih sada sve ne pominjam, ali svakako smo to sve stavili na papir i dogovorili ono što je najvažnije, da ove godine bude završeno. Razgovarali smo naravno o železničkom saobraćaju. Rekla bih da Železnice Srbije su ovde imale 10 putnih prelaza, ni jedan putni prelaz više nije kritičan. Ono što je naravno svakako apel jeste da se ne kradu znakovi pored železničkih prelaza, ali šta da radimo, tako nam je svuda u Srbiji, pa nadam se da ćemo naći način kako ćemo i to rešiti. Ali takođe ono što je važno i što je moj utisak nakon ovog sastanka, jer sve ove saobraćajnice o kojima sam sada samo okvirno ih pomenula, dobit ćete ih i napisane i znaćete tačno šta ćemo raditi. Ono što je moj utisak jeste jedna energija, jedna vrednoća, jedna želja da se učini sve što se može učiniti, kako za Smederevsku Palanku, tako isto i za ceo okrug. I onda vam je prosto zadovoljstvo kada sedite sa ovim ljudima ovde i kada dogovarate šta je ono što je važno i šta je ono što može da se uradi ove godine. Razgovarali smo i o vodovodu i o kamionu koji je star koliko, 40 godina. Razgovarali smo o tome kako da nađemo način da se nabavi novi kamion, jer je to ono što je potrebno Smederevskoj Palanci, i ja se zaista nadam da ćemo u nekom narednom periodu koji nije dugačak naći način i nabaviti. Da li će to biti možda na početku polovni kamion dok ne budemo nabavili novi, ali ćemo svakako opštini u tom smislu i pomoći. Tema današnjeg sastanka bila je i petlja za izlazak opštine Smederevska Palanka na autoput, koja je kao potencijalna investicija države razmatrana prilikom nedavne posete predsednika Republike Aleksandra Vučića Podunavskom okrugu. Dogovor je da Putevi Srbije u narednih mesec dana naprave analizu, dakle kako, dakle da li je moguće da bude takva petlja, i da nam daju varijantu ako to nije moguće, a šta je moguće, i da za mesec dana zajedno sa načelnikom okruga i predsednicima opština ovog okruga sednemo i zajedno sa Putevima Srbije vidimo kako ćemo to rešiti. Dakle, imaćemo neko rešenje. Da li je rešenje petlja ili nije, ja shvatam da je ovde najveći problem pre svega bezbednost, tako da očekujemo od njih stručan odgovor.
Na ovom sastanku takođe su razmatrani kapitalni projekti iz oblasti sporta koji se između ostalog odnose na završetak izgradnje sportske hale u Industrijskoj ulici kod glavnog ulaza u Gošu. Hala koja je više sinonim za nešto, za neuspjeh nego za nešto dobro, ali je, danas smo razgovarali konkretno, mislim ja već 3 meseca u direktnom razgovoru sa predsjednikom opštine razgovaramo na temu. Prvi osnovni problem je rešavanje imovinsko-pravnih odnosa i bez rešavanja imovinsko-pravnih odnosa ne može vlada da krene u dalje korak. I drugi korak i na dobrom svom putu je preprojektovanje projekta koje se radi paralelno, prvenstveno jer hala kao sada gde vidite čelične konstrukcije, gde 80% već gotovo čelične konstrukcija, je megalomanski projekat. I sa 3000 mesta pravo je pitanje da li je tolika hala potrebna Smederevskoj Palanci, i naša ideja i neki cilj i pravac je da se ti kapaciteti smanje, prvenstveno zbog održavanja u narednom periodu i troškova održavanja hale, jer to nisu mali troškovi, da se ne bi opteretio budžet opštine Smederevska Palanka. Cilj je da se smanje, ali da se kapaciteti koji su postavljeni iskoriste za neke druge sportske sadržaje. Razgovarali smo o sali za borilačke sportove, razgovarali smo o sali za pilates, za teretanu, da bi svi građani na teritoriji opštine Smederevska Palanka mogli da koriste tu halu, tako da je u proceduri, prvenstveno ponavljam, prvo sređivanje imovinsko-pravnih odnosa, onda preprojektovanje. Ja očekujem do kraja godine ćemo imati gotov projekat da bi sledeće godine mogli da vidimo napokon da jedan skadar krene da se završava i da to bude sinonim pobede Smederevske Palanke. Domaćin ovog veoma važnog i konstruktivnog sastanka bio je načelnik Podunavskog upravnog okruga Nebojša Pavlović. Ja moram krenuti samo od toga da je ova poseta naslovljena na posetu predsednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, da kažem da se današnji sastanak sastojao iz dva dela. Prvi deo je, na prvom delu sastanka bili su prisutni predstavnici lokalnih samouprava na teritoriji Podunavskog okruga, znači opština Smederevska Palanka kao domaćin, opština Velika Plana i grad Smederevo. Sastanak je bio jako konstruktivan, predstavnici grada i opština su iznosili svoje predloge, šta je ono sa kojim problemima se najviše susreću u njihovim sredinama i gde je potrebno hitno reagovanje. Ovakvu jednu posetu Podunavski okrug odavno nije imao. Ono što je takođe naravno bitno da kažemo, da smo imali posetu ministra omladine i sporta, gospodina Vanje Udovičića. Takođe isto i sa njim smo pokrenuli jednu temu koja se godinama provlači u Smederevskoj Palanci. Kad kažem godinama, mislim na jako dug period unazad, znači 20-30 godina, to je završetak sportske hale koju je nekada započela Goša. Ministar je jako zainteresovan za taj projekat, dogovorili smo se da pre svega krenemo u detaljna ispitivanja u kom je to trenutno stanju, da se možda uradi neko preprojektovanje i kada to sve budemo spakovali, da bukvalno dođemo u ministarstvo, da donesemo to sve na njegov sto i da krenemo u realizaciju toga. Što se tiče same putne infrastrukture, tu neću mnogo detaljisati, uglavnom sve ono što je predsednik Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, prilikom njegove posete ovde je obećao građanima Smederevske Palanke, građanima Podunavskog okruga, to će sigurno biti ispoštovano. Na to dodate su još neke deonice puteva, te deonice naravno prihvatio i direktor Srbije puteva, gospodin Zoran Drognjak, tako da kada sumiramo jednu posetu proteklih mesec dana, znači posetu predsednika, posetu potpredsednice vlade, ministra, mislim da je država i te kako jako spremna da podigne standard življenja u čitavom Podunavskom okrugu. O tome koliko je Smederevska Palanka dobila ovom posetom za našu televiziju govorio je čelnik lokalne samouprave. Moram da istaknem da opština Smederevska Palanka kreće punim koracima ka pre svega izgradnji nove putne infrastrukture, na rehabilitaciji putne infrastrukture što se tiče državnih puteva, isto tako i lokalnih puteva. Veoma važan sastanak je danas održan
Sastanak je naravno proizveo, da kažem, i te naše krajnje dogovore i sa ministarstvom i sa svim državnim sekretarima, takođe sa direktorima javnih preduzeća koji su došli na današnji sastanak, gde smo jednostavno pokušali da u što kraćem vremenskom intervalu prikažemo ono što je Smederevskoj Palanci u ovom trenutku goruće. 200 miliona ulaganja u redovno održavanje puteva i 850 miliona kada je u pitanju teritorija čitavog Podunavskog okruga. Moje konkretno pitanje za vas, ne morate naravno da navodite deonice, ali šta je to kada je u pitanju putna infrastruktura što je Smederevska Palanka dobila? Ja nemam šta da krijem. S druge strane, drago mi je da mogu sa sugrađanima da podelim. Smederevska Palanka je najviše dobila. Smederevska Palanka je danas najviše dobila i što se tiče putne infrastrukture i što se tiče drugih projekata koje smo danas, da kažem, predstavili na ovom sastanku. Ono što mogu da kažem da je već krenulo, da kažem, predmer i predračun puta koji kreće da se kompletno renovira od Velike Plane do Smederevske Palanke, koji će verovatno proći kroz celu Smederevsku Palanku i taj put će se završiti kod skretanja za Azanju, znači posle Bulje pijace. Ono što je veoma bitno i što smo, da kažem, i stavili akcenat, to su naši seoski lokalni putevi, koji su u jednom katastrofalnom stanju, koji su prioritet svih prioriteta, ne samo za naše sugrađane, naravno, ali tu imamo probleme što se tiče autobuskih linija, koje su se ukidale po nekoliko puta. Tu imamo problem i sa našim učenicima koji nisu mogli da dođu na vreme u školu, tako da u narednom periodu mogu slobodno da kažem što se tiče evo prvog nekog rada na putnoj infrastrukturi, sigurno da će to biti Kusadak. Znači, danas smo dogovorili kompletnu deonicu, s tim da će sutra već doći njihov nadzor, da se napravi jedan kompletan, znači, predmer i predračun deonice. Mislim na Kusada konkretno, znači, od Počevice do Kosovca. To je jedan, da kažem, jedna deonica puta koja je u ovom trenutku u katastrofalnom stanju i to je nešto što je prioritet. Naravno da smo razgovarali i o Baničeni, naravno da smo pričali i o putu za Vatoševo, koji je takođe obećan. Gledamo da što više odradimo u ovoj godini, ono što je veoma važno, da kažem našim sugrađanima, da mi nismo sad i danas dogovarali samo za ovu godinu. Mi smo napravili jednu strategiju šta je to što će se odraditi ove godine, šta je to što će se odraditi 2020. godine. Moram sugrađanima da kažem za još malo strpljenja, ne može ništa preko noći, ali evo vidite sami i dolaskom predsednika Republike i dolaskom danas i potpredsednice vlade, Smederevska Palanka u daljem periodu će sigurno biti, što se tiče i putne infrastrukture i svih drugih projekata, jedno veliko gradilište. Zaključak je da je današnji sastanak bio jako uspešan kako za čitav Podunavski okrug, tako i za opštinu Smederevska Palanka, koja će u ovoj godini dobiti ozbiljna ulaganja u putnu infrastrukturu, koja za čitav upravni okrug iznose preko milijardu dinara.